Zašto se srčani udari najčešće događaju u jutarnjim satima? Kako hranom utičemo na pojavu infarkta? Šta to sirće, kafa i cigarete rade našem organizmu? Kada treba jesti voće, koje namirnice ne treba kombinovati? I kako da nam hrana bude zaista lijek? U nastavku će nam pojasniti primarius dr. Petar Borović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. E sad, doktore, vi pišete kardiologije, bavite se ginekologijom. Dugo godina ste radili za Institut za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut. Pomagali se ljudima da se odviknu od pušenja, predajete na univerzitetima, tribinama. Večeras i sutra publika u Podgorici će imati priliku da vas čuje. Zahvaljujući organizaciji Kluba zdravlja Podgorica, dva predavanja su planirana. Priča o zdravlju i tamnom zrnu, večeras u 19 sati, multimedijalna sala Kica. E sutra veče isti termin, produži život i godine srcu. Da kažemo gledalcima da je ulaz slobodan. Konkretno za srce, odmah da vas pitam, šta to skraćuje životni vijek? Svašta. Svašta. Šta najviše? Znači, hoćemo, pazite, čovjek star koliko su mu stari sudovi. To što ste rekli, najviše srčanih i moždanih udara imamo u ranim jutarnjim časovima. Zašto? Krv je gusta. Organizam traži vodu, srce ulaže veliki napor da bi tu gustu, viskoznu krv proguralo i traži vodu. Jutarnja mokraća je tamnija i tako dalje. I ljudi umjesto vode, kako počinju dan? Skuvaj mi kaficu, ne kažu kafu, nego dušo, ja ću slađu, ti ćeš gor, tepaju kaficu, a kafa je diuretik. Jedan mali podatak da napravimo digresiju. Šta se desilo prošle godine, sad test pitanja, sad ja ulazim u ulogu voditelja, 14. aprila. Sudija Ustavnog suda Kalifornije, kad je video sastav kafe posle prženja, proglasio je ko što jeste kancerogenom i od tog dana, 14. aprila u Kaliforniji, svako pakovanje kafe, ja sam objavio na svim medijama, u medijima u mom kraju, u mojem selu, znači u Beogradu, na svim pakovanjima kafe mora da piše da je kancerogena. I to ja sad sam bio redovno u Kaliforniji, imao sam seriju predavanja za njihovu javnost i dokazano je da je to tako. Znači šta se događa? Kafa je svetle boje. I onda se prži na visokoj temperaturi i izgori, bude crna. U toku prženja kafe stvori se 19 kancerogena. Ali ljudi su navikli, jer ona je droga. Najteže je prestati sa heroinom, pa nikotin, pa kokain, alkohol, pa kafa. Ljudi kažu, čekaj, pa nešto moram imati u životu, pa ne mogu da se odreknem svega. I sad pazite, organizam traži vodu. Šoljica kafe izbaci 7 puta više tečnosti nego što je u šoljici. Ko kad biste bili žedni, a ja kažem, ajmo na slanu pršutu što sam našao, jako dobro. A vi ste žedni. Znači, tu napravi se problem. Dalje, kafa izbaci srce 33 sata iz ritma. I onda srce se muči da uspostavi ritam, pošto pišemo kardiologiju i tako, držim nastavu i tako dalje, i muči se da uspostavi ritam. I taman ga uspostavi, ljudi kaže, ej, nešto mi se spava, daj mi jednu kaficu, ja ću sa šlagom. Kafa bez kofeina, obmana, kafa bez kofeina ne postoji. A šta beše kofein, da se podsjetimo? Kofein je otrovna biljna droga, kofein je pesticid, kofein je insekticid, znači ničemu ne vodi. Ali nećemo o tome da pričamo. A zar ne možemo baš ni jednu šolju kafe dnevno da popijemo? Jednog dana dođem da obiđem pacijentkinju, a ona ima ovoliku šolju. Kažem ja, šta ti je to kašolja? Pa šta za kafu? Pa vi ste rekli mogu jednu dnevno. I malo se obezbedila više. Pazite, kafa podigne nivo hormona stresa i ljudi kao kažu, sad me je probudila, deluje loše, tako da možemo. Ali ako bi dan počeli sa limunadicom, svežom limunadicom, pa malo narezali džumbir i ubacili recimo gekici i tako dalje, onda to postaje ekskluzivno dobra stvar i onda ćemo biti zdraviji, lepši, sve u redu. Ali preporučujete dakle da čašom vode započnemo jutro? Izuzetno je važno. Prvi gutlje vode ne pijemo, iako smo sinoć koristili končić, ipak se nakupe bakterije, dobro isperemo usta i tako dalje i grlo. I onda počinjemo gutlje po gutlje vodu. Mora li biti topla voda? Ne mora, bar temperature sobe. Ono koliko volimo. Stomak odgovara njemu da bude bar temperature sobe. I onda se on osveži. Najlepše žene sveta. Pile su 7 do 8 čaša vode. Ne možete hraniti kožu odavde. Stavite šniclu ovde, pa niko nije stavio šniclu ovde. Ej, što je dobro? Znači, ako se dobro hranimo, ako koristimo dobru hranu, pazite, Crna Gora, da se podsjetimo, kažu nedavno istraživanje, smatra se jedna od najlepših zemalja Evrope.
A vi živite u najlepšoj zemlji Evrope, čistoj zemlji, lepoj zemlji. Znači, sa puno zelenila. I to treba koristiti. Mada su, kažu Borovići, poreklom iz Crne Gore, iz Pljevalja i tako dalje. Znači, mi smo svoji. Znači, treba to koristiti. Dalje, problem dojke. A smo u mesecu raka protiv dojke, tih problema. Znači, svaka 14. žena, sad smo došli do toga da svaka 8. žena ima te probleme. Ja sam bio prošle nedelje tu, imao sam seriju emisija na raku dojke. Znači, treba da uradimo posao. Kafa pravi displaziju dojke. Ne kažemo da je rak, ali počinju neke promene koje ne vode ničega. Mi smo na onkologiji radili neke istraživanja i praktično veliki deo žena koji dobiju probleme sa dojkom su bili veliki uživaoci kafe, cigareta. I sad jedna stvar koja u javnosti nije previše poznata. Dođe mi pacijent, pošto sam na ginekologiju, u timu ginekologa po pozivu klinike u pripremi za porođaj, i sad dođe mi pacijentkinja sa valunzima. I kažem, daj da damo malo hormona, naglas upali. Ne, kaže, hormoni su kancerogeni. Kako do juče je bilo normalno, danas su kancerogeni. I meni je to smetalo i počeo sam naučno istraživanje. Šta svet kaže? Jedan od najvećih problema sa dojkama je alkohol. Čašica alkohola, citiram nauku, čašica alkohola u roku od pola sata u dojkama može da poveća nivo hormona. Ona poveća, alkohol povećava 200 do 300%. To je za dojku šok. Mangupi to znaju, dopadne mu se cura, nešto se nečka, odvadi na pići, tako da neću detalje. Neću da uči mangu... Zostavite se. Neću detalje. I sa šta se događa? Danas alkohol, dojka je bila mirna, najednom je žestok skok hormona, užasan skok. Sutra alkohol, svi hajde nazdravimo, nismo pili, ajmo na večer da se opustimo, ajmo ovo. I jednog dana, u spletu drugih okolnosti dolazi do problema. Ali, da budemo utešni, žena treba da bude ukras doma. Mojim trudnicama kažem kad mi dođu zajedno, najlepša stvar u životu koja postoji, to je tvoja supruga. Ali cenit ćeš je tek kad ode. Nemoj dozvoliti da ode, da vam malo nasmejem, desilo mi se. Sede mi masa ljudi, pripremamo se za porođaj, sede u amfiteatru, masa ljudi i sad malo opustim, pošto radim teške teme sa njima, pripremamo i do porođaja. I onako napravim šalu, onu standardnu šalu, kaže me njima, koja je najlepša žena na svetu? Znate taj što? Ona s kojom si se jutro posvađao, onda si shvatio da je voliš i žuriš kući da je vidiš. I sedi mi u drugom redu neki, tamo čovjek došao od pripremu. Ja nisam ni postavio pitanje koja je najlepša žena na svetu. On se prodera što god može, tuđa. Amfiteatar je eksplodirao. Šta mu je žena uradila, ne znam, on se savio do poda. Prema tome. Ali pazite drugu stvar, znači možete imati zlatan stan, zbog imuniteta. Za ženu je strahovito važno da zna da je voljena. Onda je zdrava, onda je lepa i sve ok. Možete imati zlatan stan. Ako nemate žensku osobu, ja ne znam šta žene urade, tri stvari promene u kući, toj koja je bila kakva jeste, i na jednom u tom stanu je lepo. Ali brak se gradi. Gospodin Garcia Lorca, čuveni, imao je suprugu koja ga je stvarno volela. Znate šta je radila? Bili su u braku 55 godina i da bi mu dokazala svoju ljubav, pazite, supruga, svako jutro na pisaći stomu donosila novu žutu ružu. 55 godina. Pa to su kamioni ruža. I to je čuvalo njihov brak. Prema tome, najvažnija stvar u životu je naša supruga, onda će biti zadovoljna, sretna, lepa, onda ćemo i mi biti zadovoljni. Još ako ostavi kafu, naravno, ako budu uzimala voće, pa gdje će nam biti kraj? E, pa rekli ste kako kafa negativno utiče na zdravlje žena, a šta bi trebalo da jedu da kažemo, pozitivno utiče? Pazite, znači mi želimo da ljudi, pogotovo što vi imate dobro voće ovdje, znači da uzima voće, popila je vodu, voće se vari 18 do 22 minuta, sarma se vari 4,5 sata. Znači, popili smo vodu, odmah, nikakve vode u stomaku 30 sekundi, 20 do 30 sekundi, uzeti voće. Onda se voće najbolje iskoristi, dobro se zvara. Koje voće imali? Svih boja. Jagoda, recimo, ima likopen koji je strašno značajan, jagoda ima likopen. Recimo, hajde, kad smo kod toga, dođe mi žena, recimo, kosa se rascvetava. Šta ti mi preporučite? Kažem, 15 dana da uzimajte kuvanu pšenicu. Molim, 15 dana kuvanu pšenicu i kosa živne, nije bilo holina, biotina, lecitina, kosa živne, još pojačam vodu, ona prolepša se, pojačam vodu, kad je druga, kad žena ženi kaže, ej, što dobro izgledaš.
Znači, nije muško-žensko laskanje, pojačam vodu, a onda mi se žali ili recimo dođe, nokti se cepaju. Tipična stvar za žene koje rade. Opet žitarice. Znači, da bi imali, ako hoću, pošto nemaju gustu kosu kao ja, naravno, karikiram, sve da. Ako hoću da je kosa bude još lepša, bundeva. Znači, ona, čak sam ja imao godinama emisije na RTS-u i tako dalje, znači, bundeva kad se doda, voće svih vrsta, povrće, znači, dnevno 200-300 grama, ne mešati u istom obroku voće i povrće, znači, odvojiti i onda žena bude lepa, uzima antioksidanse, zdrava, to snižava masnoće, naše žene puno rade, puno su pod stresom i padaju od umora. A šta ćemo sa šećerom iz voća? Odlično pitanje. U preventivi dijabetesa, najvažnija nam je stvar da li je osoba uzimala voće. Voće u šećeru voću ima komponente koje su jako značajne, ali ako se uzima šećer kao izdvojen beli šećer, onda je on loš. Znači, još jednom, kad radimo testiranje koliko je neko pod rizikom da dobije šećernu bolest, imamo, mi recimo u Beogradu, u Srbiji imamo 730.000 obolelih. Znate što to znači? To je svaki deveti član stanovnik Srbije. Dalje, 250.000 se ne leči. Znači, kaže, pa ništa ne boli. E sad, šećer je jako važno. Uzimati likopen, sulforafan, ganoderm, na primjer brokoli, nevjerovatno dobra stvar. On je taj koji možda to reguliše. Recimo brokoli. Kako recimo da ga spremimo? Jednostavno obariti ga. Preliti maslinovim uljem. Ja baš ovaj dana gledam gde mogu da nađem kvalitetno maslinovo ulje, ne bude falsifikat. Znači, sad sam došao na pravo mesto, naravno. Ovdje se znači, nas preliti maslinovim uljem, ono nam je jako značajno. Da bi bili zdravi, 5 do 6 maslinki. Čuvaju kardiovaskularni sistem. Znači, 5 do 6 maslinki. Ne crnih, ne zelenih. Najbolje su one koje su neobojene, smeđe, sive. Znači, 5 do 6, ako su mnogo slane, znači staviti u teglu, pitajte domaćicu, staviti u teglu, preliti vodom i onda će voda izvući so. Međutim, da se ne bi došlo do infekcije toga, stavi se malo ulja, ulje će plivati gore, znači tegla, maslinke, slana, hladna voda i ulje će plivati gore, onda dugo mogu da stoje, znači 5 do 6 maslinki, tako da imamo zdravi, da budemo zdravi. Pšenica je važna, kuvano žito, pšenica i tako dalje. Znači, dovoljno voća i povrća. Pasta, recimo, B vitamin. Kad smo ko šećera, imamo još minutu? Imamo, slobodno. Pasta, jedan podatak. Zašto smo mi protiv šećera? On se vrlo, kad govorim o belom šećeru, znači, ne govorim o voćnom šećeru, on ima sve komponente. Da bi se šećer izmetabolisao, mora da bude puno kalcijuma. Ako nema kalcijuma, organizam, da bi mogao da ga metaboliše, izlači kalcijum iz kostiju, digresija. Kafa je najkiseliji produkt koji pijemo. pH potenski hidrogenima 4,2. Kad je kafa ušla u želudac, organizam je u panici. Ne postoji kiselija namirnica od kafe. I da bi spasao organizam od kiselosti kafe, organizam je prinuđen da izlači kalcijum iz kostiju. Da bi krečom, kalcijum, smanjio tu kiselost. Svaki dan kafa, svaki dan izlači kalcijum iz kostiju i to je jedan od faktora osteoporoze. Nije jedini. Znači, nije jedini faktor. I kad žena dođe u menopauzu, počinju problemi sa kostima, uradimo pregled, pa kaže, vaše su kosti, pa kaže, zašto? Pa jeste jeli voće? Pa nisam držala liniju. Pa jeste jeli povrće? Pa nisam. Pa jeste pili kafu? Pa da, kaficu, ja volim kaficu i tako dalje. Znači, to je jedno rješenje. Vraćam se početku. Najvažnija komponenta kod šećera koju ne volimo. Kad je došao, znači, prvo je potrošio šećer, kalcijum. A naši klinci samo nešto piju slatko. E, sad dalje. Da ne dužim priču, sve ću da preskočim ceo taj ciklus. Završna faza u organizmu, završna faza, kada se uzima puno šećera, da bi se šećer izmetabolisao, mora da se pojavi tiamin hlorid. Tiamin hlorid je vitamin B1. I sad organizam je u muci. Ako ne uzimamo žitarice, ne uzimamo voća i povrća dovoljno, nema dovoljno vitamina B1. I mi smo nervozni, praskamo, svađamo se, stalno nešto, izvinjavamo se. I organizam sad traži B vitamin. I kada ga nema, prisilili smo ga da povuče zadnje količine iz mozga. A mozak bez njega ne može. Sad je nastao metabolički problem u mozgu, jer smo ga izvukli, B vitamin, iz mozga. U mozgu se počinje da stvara piruvična kiselina. Deca zato postaju agresivna, ljudi postaju nasilnici, svađaju se, šta me gledaš, što se biješ, stalno neki nasilnici.
i onda opet šećer, idem sad da se utešim pa ću popiti nešto slatko, tu je problem kod šećera. Kod voćnih komponenti, u voću sve za metabolizam postoji, organizam to radi jako dobro i naprotiv, voće nam je jako važno. Moram da vas pitam za ove nove namirnice koje su sad popularne, tipa čija sjemenke, kurkuma, alga, spirulina, lan. Odlično, odlično. Preporučujete li to? Jedan nemački lekar je pitao slušalci, sada pitan gledalci, dragi naši gledalci, šta vi danas očekujete od mene? Hoćete li da budem iskren ili da imate o meni lepo mišljenje? Prvo, da, prenaglašene su. Jako su prenaglašene. Kod kurkumine i tako dalje imali smo problem. Naši prijatelji su hteli da ga nas malo bogate, savjetujem sve naše inspekcijske službe da obrate pažnju. Šta su radili? Ubacivali su preparat olova i dobijali ste finu crvenu boju, a inače kurkumin je sasvim dobra stvar, dobijali su crvenu boju tako da inspekcijske službe moraju da urade posao. Imamo probleme sa tim stvarima. Vi ste pominjali prošli put kad ste gostovali plastični pirinač iz Kine. Da. Imate li još neki primjer da podijelite sa nama? Pa ima svašta. Pravili su. Pa znači, Kinezi, to naši su prijatelji, znači ljudi nepošteni. Imali smo problem sa steljom. Da li znaju šta je stelja? Fina ona kovčatina za kupus kad se pravi. I upecali su i da su pravili od nekih životinja, da ne pominjemo imena. Znači, vratimo se našem domaćem, jedimo domaće, provereno, dovoljno vode, dovoljno voća, dovoljno žitarica i dodajemo neke fine stvari koje u Crnoj Gori postoje, ali maslinke 5 do 6 za obrok da bi bili zdravi, dugovečni i lepi. Da. Održat ćete dakle večeras i sutra večer predavanje, to smo rekli. Pozivam slušaoce da dođu, teme su probrane, visoko proverene i tako dalje, sa odličnim slajdovima. Ja volim kad dođem u Crnu Goru i osjećam se svoj sa svojima. Biće mi zadovoljstvo da budemo zajedno. A sutra je tema izuzetna. Sa obiljem novi naučni podatak o zdravlju srca do, ne znam, tamo fitoncida koji se događaju. Samo nam recite šta signalizira da nešto nije u redu sa našim, na šta treba da obratimo pažnju? Ima hiljada. Znači, ako počne zamor, to je već ono ozbiljno, počne zamor... Vi kažete, prosto što vas prekidam, kad popijemo šoljicu kafe, desi se, ne znam koliko, 30, ali mi to ne osjećamo. Pa, nažalost, pazite, kafa aktivira centar nukleus accumbens u mozgu, ljudi budu veseli, raspoloženi. Naprimjer, pogledajte, recimo, događaj na poslu. Ti su nešto tromi, umor, i neko kaže, hoćemo li kaficu? E, hoćemo! Ništa se nije desilo. Ja ću slađu, ti ćeš gorču i svi su živnuli. Ja što sam vidjela komplet, pazite samo što je neko rekao, hoćemo li kaficu. Ja što sam vidjela komplet, kupit ću ga, proći će, bit će sve dobro. Kafa je popijena, ostale su šoljice prevrnute ili neprevrnute. I posle 20 minuta, 18 do 20 minuta, jao, počinju neke ružne priče. Jao, kad dođem kući, a onaj, kad kaže onaj, misli na dragog. Samo hoće da se najede, hoće mesa, da li je bilo mesa, nije me ni poljubio, ušao je u kuću, ne znam da se to događa i ovde, ušao je u kuću, onda se najeo, onda je otišao, seo, uzeo novine, otišao pa spavao popodne, da sam ja bila pametna, moja majka je bila u pravu, mogla sam ja i bolje da sudam. Zašto? Kafa kad se kaže, tipičan refleks, kad se kaže hoćemo li kaficu, podigne nivo hormona sreće, beta-endorfina, ljudi plivaju o sreći, ali se posle 18 minuta oni razgrade i stvaraju jak depresorni efekt, sve je ružno crno, do momenta hoćemo li drogu, pardon, kaficu i tako da je prema tome. Hajde da zamenimo. Bolje nego kafa. Limunada jutarnja sa limunom, možete ubaciti G-kic, to je super dobro. Nećemo reklamirati, nemojte morati spominjati. Izvinjam se. Znači, možemo ubaciti limunadu, malo, ja recimo stavim džumbira i onda bude sasvim okej. Ali niste mi još odgovorili za ovo pitanje, šta nam signalizira da nešto nije u redu sa... Ima mnogo razloga. Znači, nama je najveći problem kolesterol. 90% problema nastaje zbog kolesterola. Počinje male naslage, nekada vidimo ono gušenje, nema dovoljno vazduha, otvorite prozor, nema vazduha, otvorite, znači to je. Povišen pritisak je drugi problem. 40%, 30%, 80% ima povišen pritisak, znači kad se dobro meri, povišen trigliceridi. Masa ljudi počinje da ima povišen šećer, to je jako veliki problem, povišen šećer. Povišen šećer, znači jako nam taj šećer raste u celom svetu i ovde. Povišen šećer nema svrhu, prestvara su povišene masnoće. Znači, kretanje i tako dalje. Povišene masnoće oksidišu, postaju otrovne, organizam stavlja u krvne sudove,
taj počinje ateroskleroza, stradaju bubrezi, a počinje se korak po korak. Naviknemo se na to, pa naviknemo na ovo. Bubrezi stradaju, pritisak postaje povišen. Kod nekog strada vid, imamo problem sa cirkulacijom u oku, kod nekog strada srce, kod nekog strada mozak. Zato nam je važno preventivni pregledi. Ne čekati da se dogodi. Šećer povišen, ne bude ništa. Povišen pritisak, kažu ljudi, meni ne fali ništa. Ja sam sasvim u redu. Ako radimo pametno, povišen, našli smo, prvo počinje šećer malo skočio, ne mnogo. Pa se smirio, kao nema veze. Onda skočile masnoće, nema veze. Skočilo ovo, znači odmah reagovati. Kada se primeni ono što je lekar rekao, sve bude u redu. Znači, hoćemo da živimo kvalitetno dugo, u zdravoj zemlji, sa zdravom hranom, imate velike prednosti. Hvala vam mnogo, doktore, što ste ovog jutra izdvojili vrijeme za našu emisiju. Ja ću za kraj ponoviti, dakle, večeras u 19 sati multimedijalna sala KIC-a i sutra veče isti termin. Dakle, doktor će održati predavanja, a ulaz je slobodan za sve zainteresovane u organizaciji Kluba zdravlja Podgorica. Da, možemo da časkamo ako ima pitanje. Hvala vama na pozivu.